povrće za našu toplu salatu je gotovo. Super mi je ova tavica, ništa se ne lijepi. I mislim da će sve biti gotovo za našu tajnu večer. Evo i torta nam je gotova, idem ju narezati. Sada bježite, uskoro mi dolaze moji tajni gosti. Ne brinite se, poslat ću vam sve recepte. Ajde sada, pa!